Na ovoj gomili ima sigurno 100.000 evra iz Renaulta. Na šta da potrošim, neku nekretninu ili... Malu veštu 20-30 kršava iz Austrije i obrnut ću pare. E, Zorane. Spremaj radionicu, krećem za Klagenfurt i dovozim 20-30 automobila minimum. Dobro. Dakle mu pare za 20-30 automobila. A maline možda? Ma kakve maline? E, obišao sam danas Renaultom par ulica koje nisam juče, tako da će sutra sigurno biti posla. Bravo, mali. Ko bi rekao da su evri lažni? Reci, Zorane. Zašto si stavio lažne novčanice u Renaulta? A šta ti tražiš u gepeku mog Renaulta pod 1? Pa, nemam neki logičan odgovor. Pod 2, zašto si uzeo novac? Aj, mani me, uhvatile me u Austriji sa lažnim novčanicama. U suštini me ne zanimaš, ali samo zbog živkice ću ti dati savjet da pozoveš Angie. Joj, da, Angie. A što onog kancelara ne pozoveš? Ne znam na koga misliš. Pa, austrijskog. Ne znam. Ma bre, onog polnog. Nemam predstavu o kome govoriš. Sebastijana. Ja i dalje nemam pojma o kome ti govoriš. Kurde. Na tog kancelara misliš. Znala si to odmah nego me zajebavaš. Pa, malo. Ništa, zove kur... mislim Sebastijana i vadi me odavde. Važi, Soki, ne brini ništa, rešit ćemo to. Jadno je lik uzeo pare iz Renaulta. Pa, svakako su bile lažne. A da li ih je uzeo, u tome je poenta. O, gde ste, momci? Gde si, Angie, lepo te je videti. Da vidite koga sam vam dovela. O, a gde si i ti, kradljivče? A što je ovaj ovako srećan? Ma, sinoć imao džinđerinđi. Nisam platio! Čestita, mesare. Jel bila lepa? Nesećan se je bio je mrak. Ludi ste skroz. Ništa, morala sam da cimam austrijskog kancelara da izvučem Zokija. Sebastijana. Kur! Mali! Ma nije više on, ali nije bitno. Bitno je da je Zoki spašen. Andrea, jesi ti videla tog lika nekad? Koga, gangulice? A kur, gangulice! Jesam. Ništa, odoh ja sa Angie na piće. E, gospođa Angie! Reci, mesare. Kako se na austrijskom kaže džinđrinđi? Koji moron. E, bože, bože.